Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da će imati sastanak sa medicinskim delom kriznog štaba i da će mere protiv koronavirusa morati da budu pooštrene. Ona je tokom obilaska Lazarevačkog sela Junkovac rekla da će videti šta je moguće i najpametnije da se uradi. Moramo da razmišljamo i o tome šta će te restrikcije da donesu u smislu dodatnih kršenja mera koja mi ne možemo da iskontrolišemo. Dakle, pokušamo da nađemo neki balans. Da li u tome uspevamo? Ja mislim da uspevamo, zato što mi dalje imamo dosta dobre generalno pokazatelje i zdravstvene i ekonomske, i kada vidite neke druge ljude koji dolaze iz inostranstva ovde, kažu pa znate, vi živite skoro pa normalno, ali opet imate brojeve koje moguće je nekako sve te ljude lečiti i tretirati, ali tu nama mnogome pomaže vakcinacija. Upravo je vakcinacija jedini izlaz iz ove situacije, dodaje premijerka. U Srbiji je do sada prvu dozu vakcine protiv koronavirusa primilo više od 1,2 miliona građana, dok je revakcinisano oko 740 hiljada. Vakcinacija. To je jedini način da pobedimo ovaj virus i da se vratimo u ono stanje kako smo funkcionisali pre koronavirusa, dakle u nešto što mi znamo da je normalno, što smo već nažalost, kako živimo u ovome godinu dana, deluje i mnogo više, već smo zaboravili kako to izgleda da bez maske sednemo sa našom porodicom, sa našim prijateljima, da bez opasnosti sednemo u kafić, da odemo na žurku. Sve to je nemoguće i nije bezbedno, ni prema pojedincima koji učestvuju u svemu tome, ni prema njihovim porodicama, ako nismo pobedili virus i ako se nismo vakcinisali. Premijerka je navela da je do sada oko 21% punoletnog stanovništva naše zemlje vakcinisano makar prvom dozom.